Měli tu i maleskaku, teti, tako. Ti mi reći, to je moje, ma puši kurac, to je tvoje, jebe mi se što je tvoje. Imaju pravo. Imaju pravo, oni past. Evo, vidite, to će sve pobiti i preksata za hram draga. Čuvat ćemo onaj ovaj hrast. Ove šljive ćemo obraditi lijepo. Sada dve stare. Kaže meni, ova Marica Arlić iz Norveške. Ja kažem, pogledaj, vidiš, kako sad, kad nema one koji troši njihove proizvode, neće ni rađati. Pa kad je tako kažu kod nas, veli, dok su djeca, kad djeca ono se veseli, njima veli rađaju, poslije kad djeca narastu, neće, niko neće prestati rađati. Ali ima tu i ova druga jedna stvar. Di je Bukefala? Dođi, tati. Dođi. Dođi, tati, dođi. Dođi. Da vidiš kako on to radio. Čurica ovo je. Ima sve svoje rok trajanja. Vrijeme trajanja. Neću ti da to je lijepo. Evo te bi ovo. Pušća ga i ova jedna jeba, ali već sam ti. Sam ti je dao, evo nije u redu da malo su ti leđa oslabla, moramo jahati. Sad ćemo, imamo kameru, imamo veselje. A znate šta je lijepo od ove kamere? Prekida svaki 25 minuta. To sad vidio, di je moja čurica pripada. Gleda šta se tamo radi, aha. A evo ovce su otišle tamo. Pa ćemo mi da od ova sok praviti. Ima se djece, poduči se to. Kotkica, odi, dođi. Evo, vidite tu. Oni nisu to štili po kosti, za kosti. Evo, to ovce. Rade. Ajde, ajde, jedno ovce su tamo. Ajde, pa ćemo ići tamo. Ajde, idem ja onda tamo. Ajde, dođi. Joj, jebe ti. Uhvatila si mi malo. Je. Vamo se oni otišli. Joj, jebe ti. Malo sam gurno više i buf. Jedno nekiju ću uhvatila me ovdje, ova jebenti, crno bilo, vesta kao, joj, to će otpast, to će, ma, prekini jebenti, mater, šta će otpast? Ma znam ja tako, ma šta ti znaš, kurac, ništa ne znaš. Ko onaj što pjeva Ekrem Jevrić. Ništa znam, ništa ne znam. Kuća, posao, posao, kuća, puća, posao, posao, kuća. E, to što znam, ništa ne znam, jebote, umro samo smija. E, sad oni poslije mučnost da odu gore i da ovaj počne pizdarije praviti, a i mi to snimamo sada. Fino, to bi dobro bilo. Baš bi volio. Jebeti! Koliko konji imaju stisak. Ajde, ajde, vratite i eno su vam što odlekli tamo. Znači, on je već akcija. Jeste i otjerali, jeste? Ha? A lijepi moji migovi. Vi ste moji migovi. Ja, evo, to se da bi očistio. I tako. Ja rekao da ću to kupiti, to za mene vrijedi milijone. A, ne, dobro, dobro. To za mene, evo, Bukefala mi traže. To kad budem presnik, to će biti da ovako fešta i to onda pojačam da svi dole slušaju. Ono sam bio rekao da on to nije ogradio, on to 92. Vidite da nije nabacio još kuću, nije ni zavijes imao, pa sad kad su vidio se ja jednom noću napasio. E sad on jedu žir tu, tako sam ja i Stefasti ovne žirovali. Kako kažu Slavonci, on sada siti, to je dva sata, on je to brzo. Napasu se i onda oni preživaju. Dakle, jebem ti, počeo sam od priča, pa tamo da zahvati. Pola sata ja sam, ma vidim ovoga, vidim ovoga, vidim ovoga, vidim ovoga, već ide za, dođi, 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 dođi
da ne želim zašto je majku izgubio, evo, veselja tu, a da ima mamu, onda bi on samo oko mame, tako je, vidite sad je bio, tako, ajde, hoćeš moći to, ha, hoćeš, čekaj, dođi, op, tako, moj jebem u Mercedese, Bence, ti meni pepi, ja kažem, Vesni, joj, ako konje, ovce imaju neki, gdje je moj pipi, gdje imaju, rekao, neki genetski poremećaj, ona ima šogora, ne bacaj dole, imaju šogora, zbara, ivica. I, rekao, imaju neki genetski poremećaj, jebem, rekao, nemaju gornje zuba, prednji, a kutni su, rekao, redan, dođe, a opet će baći, uzme, tako, to. I ona meni povjerovala, jebate, isto kao što su ovi povjerovali, sajba bi kad pitao ime postoji vanzemaljci, on rekao ne, i on je odmah to povjerovan. Ajde, tako ti iz Pepe ti hoćeš to, on baca, ti naučio Heksića. Preživač, nema ona nije u školu ništa pamtila, nema to. Preživač, postoje papkari, kopitari. Kopitari nisu preživači, dobro, nisu preživači, oni imaju prednje zube gornje. I kutnje sve normalno koji mi. I ne preživuje, jebe ga, ja vas sad moram ušta znači preživanje, tako. Kad neko sporo jede, ajde šta preživaš, ko ovca, ko krava, a tako. Moj jebemojk, jebemojk, kako ja tebe volim, znači ti to, moj znači ti to, kako ja tebe volim, volim. Puno te volim, znaš. Evo, jebeš knjige tu, evo tebe, još. Ko bude tako dobar sa mnom, bude tražio od mene, dobit će više. Konovare, veli, daj još jednu, naplati, dobit ćeš više. Jako iza Fajronta, ajde ti sada, jop, tvoj će rogo fino idu, a ovome smo garavku, mi smo malo turpijali, pa ćemo još to mi to. Još to mi to. I onda on me na kraju rekao, slušaj Toni, veli, ako ti bude trebalo jedan bod za veću ocenu, dobit ćeš. Nije mi tada htio dati. Nisam trebao bod, imao sam E, ali jebe ga, nije htio popustiti. I jebate, a znate šta mi bilo najžalije u osteologiji? Majko jeba, šut, čujem pao na redu, krišta. U osteologiju ja sam mislio da to nikako neće moći. I tu starija jedna studentica, on su motivirali da pomognu mlađima da ih pridobiju za gimme pigs, a ne, to je Đuđo Mali ili ovaj Jurek. To su motivirani da pomažu ovi koji su bolji, koji su na primjer došli iz možda medicinske škole, ili su učili, oni smo u srednjoj učili to, evo ti, ja nisam ništa znao, vidi kako me gledaju ovi. I ona je nama povi, svaki dan poslije nastaje, čuf, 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 čuf. Čekaj, ispošće me, čak je ovdje jebote, umam garica jebem li ti? Nisam ništa kazio, neka, moram u desni žef, to moram dati ome da mi krpi, onda ću jedno i oprati. Nove su ove. X, ove. I šta će reći, jebote vidi ovo ću, pa ću pitu napraviti, je, super ove. Evo, sad će dati ovo da ne nosim, ovdje bukvalno, da ne nosim u džepovima, pa će onda doći to pokupiti, ono su stajale malo na vremu. I jebote, oni su digli, inače od 90 do 100 ej, a, ili ej, od 80 do 90 B, od 70 do 80 je C. Ali, ABC oni imaju te ocjene. Ali šta će biti? Ove ocjene koje su važne za kajopraktik, kao osteologija, embriologija, centralni živčani sustav, i periferni, oni idu od 92, jebote, spinalna anatomija. Op. Sama sad dohvaća. Dohvaća se. Oni idu od 92 do 100. Ajde, uzmi samo.
Ja ste lijepo držam. Ne? Kako deva se mora raširiti, špagat napraviti. Vidite kako ona to polak. Neće onako krava da se udavi. Znala se kravu daklom, pa klagijom su znali. Probijati, djel, jebote. A samo pjeni, pjeni, pjeni. Ta pepo moje, malo se mi oslava je, bebi. Ne? I čubre neće, sovljava, ajde, sve ću mu to ću objaviti. Sve ću mu razrušiti, evo sad isto kažem. Samo ćemo onu kuću gdje sam ja jeo, gdje me čača njegov ugostio, nju ću čuti, on će sve razrušiti i ostaviti mu razrušeno da sam mora, sve bagarma i onim velikim kuglama, sve ću razrušiti. A ima ovog prostora za oko 50 ovih konja, boksova. E, odi kotkica, kotkić, odi. I on njega, brat, prozvao kockarom. Dao mi riječ, dogovorili se, imam snimljeno. Kad samo kiša ovo malo stane, veli, pa će da mi dva dana prije da se organizira. Odi Pepi, kako imaš Pepe Cipolice, dođi. Kotkica. Vidite, kad je sito, kad se sito, ajde. Kad su siti, onda neće slušati, odi. Dođi. Neće slušati, a kad su gladni, onda slušaju. Koji je on stisak ima, evo, uzmi ga radi. I oni vide da ovi jedu i oni će ovako. Moj Pepe, kotkića bio se izgubio, ha? Imamo snimljeno kako se ostoji, kako se ujutro došlo. I to je korpus delikti, što reku Prokić Ivica, korpa delikte. Kad se ljačina, neumki čovjek, hoće se ponašati kao školovani. Tako lijepo moje. Može pusa. Tako. Kako fino miriš. Mirišeš. Evo još. Hoćemo pola tebi, pola... E tako, pola ćemo. A, odi. Terevi. Evo i ti. Odi. Ova. Odi. Tako malo ja. Evo, vidite da jedu. Pojedi, pojedi. Garica. Ne. Garica, pojedi. Čekaj, ne ti, ona treba, evo, ja, ona. Pojedi, njom. Tako, moram pripati, crno zlato, tako se to uči. Moraš primjerom pokazati. Mali Daniel bio, imao, možda 18 mjeseci, 16 mjeseci, ono, sjedio on, od kotkica, dođe. Ono je svojoj sjedaljki za papanje u Rošahu, to bio Šutan, Štrase, Nuncen. I joj, ja smo se, brat, tušli jedući.